Pozdrav dragi moji, današnja tema je tema laži. Razmišljam se da kako da je uvrstim, da li je delikatna ili degutantna stvar. O lažima dakle nije lako pričati, mnogi od nas drže sebe za neke, da kažem, autentične nosioce istine, istinitosti, istinica. Svako od nas se gradi kao neki, da kažemo, privatni dogmatičar na neki svoj način, misleći da svako od nas poseduje neku punoću istine, bez obzira da li pričamo o nekim psihološkim i bezbožničkim ili, ajde da kažemo, psihološkim i hrišćanskim konotacijama, kontekstima i tako dalje. E sad, kao što rekoh, laž, delikatna ili degutantna stvar. Međutim, iako ima jedno značenje, nisu uvek isti razlozi zbog kojih neko laže. Neko laže jer se plaši kako će neko da reaguje na njegovu ličnost, ako ne zadovoljava, recimo, određena očekivanja. Znači, tu su, ajde da kažem, konflikti kao mogućnost neke prepreke i onda, valjda, u strahu od tih konflikata čovjek izmišlja 101 situaciju fiktivnog karaktera, ne razmišljajući da tako mogu samo da se prodube još veći konflikti. Zatim neko laže, da kažemo, jer svesno ili polusvesno i patološki ne može da živi bez laganja, kojim recimo hrani svoju megalomaniju, opet neke svoje psihoze i tako dalje. Tu su i drugi razlozi, recimo, iako su paradoksalni, ne znači da ne mogu da budu prisutni. Recimo, neko laže da bi nekoga spasio od neke neprilike, o tome ćemo posle dati neke primere. A neko laže, recimo, bezazleno kao deca, koja, recimo, ne razlikuju istinu od imaginarnog i onda dolazimo do tog nekog bajkolikog, ali treba se zapitati ne samo bajkolikog stadijuma, da li to može da bude platforma za neke dalje probleme. Zatim tu su i tipologije da neko laže, da i ne zna zašto laže i tako dalje i tako dalje. Dakle, laž je jedno, da kažem, jedno široko područje. Ne znam, skoro je bilo neko predavanje od ovoga Zorana Milivojevića, verujem da su ljudi upoznati sa njegovim radom, ja poštujem zaista njegov rad, slažem se sa većinom stvari, jedino je imao jednu zanimljivu temu gde je govorio o maskama, da su potrebne na nekom, da kažem, nivou socijalnog angažmana, da u smislu da ako nemamo neke maske, da ako bismo po svaku cenu govorili istinu drugima u lice, da bismo na taj način došli do neke vrste, ajde ja ću sad da banalizujem, globalne anarhije. Dakle, moramo da uzmemo i taj kontekst koji on pominje, ali maska, jel, da ne kažem sad uz izilus, ovom fazonu, od maske do ličnosti, jer je i to tek tema za sebe, da stvari baš nisu crno-bele. I ima još jedan stadion koji nisam pomenuo, da li je svako prećutkivanje isto što je laž. To je isto, ja mislim, mač sa dve oštrice. Ja sam milion puta u svom okruženju čuo takva, da kažem, percipiranja, da neko kaže, ja nisam slagao, nego sam prećutao, pa onda to možemo da primenimo i na drugim nivoima, gde nekad je to možda i nužno zlo, pod uslovom ako uopšte zlo, da se nešto, dakle, mora prećutati. E sad, teško je odrediti zašto čovek laže. Možda bi se definicija problema mogla, recimo, iscrpeti pojmom slabosti. Čovek laže jer ne želi, recimo, da bude viđen u nekoj tami, ajde da je nazovemo tami, gde egzistira, a na što možda i nije tako ponosan, pa se recimo predstavlja u svetlosti koju zapravo ne poseduje. Nažalost, ima onih koji su recimo ponosni u svojim lažima, te i drugima, da kažemo, prljaju umove i srca samo da bi uvećali, da kažemo, trepet agonije. Kao da već nema dovoljno drame i problema da bez njihovih laži. Malo laži napravi najveće skandale. Postoji jedna strašna pouka koja kaže 100 puta ponovljena laž postaje istina. Definitivno činjenično stanje. To važi kako za onog koji govori laž, tako da možda i u samu nju poveruje, tako i za one kojima se recimo obraća koji žele da poveruju laž. Uglavnom, tako nastaju najveće idolatrije i demagogije i u velikom i u malom. Međutim, i da je čovjek samo slab, pod nacima navoda,
opet je pitanje kako se postaviti. Sa jedne strane, čovjek treba da se predstavi kakav jeste, a sa druge strane, ako nije voljan promeniti neke svoje negativne odlike, drugima se na neki način i ne isplati da bude takav kakav jeste, jer će sve ići na neku opštu štetu. Neminovno je da dođe do neke vrste intervencije ili sankcije po takvog. Takvi, znajući to, a ne menjajući, da kažemo, negativne osobine, iznalaze novu obmanu za sebe i druge, odnosno lukavstvo. Prefrigan čovek je najveći lažov, ajde, ja ću sad ovako. E sad, da li je sad svako lukavstvo obavezno da ima tu negativnu etiketu? Mislim, i Hristos kaže, budite bezazleni kao golubovi, a mudri kao zmije. Mudri kao zmije znači da imaš detekciju šta je dobro, šta je zlo, mada ja mislim da se o tome učimo do kraja života, a da opet, bez obzira ako poznaješ, da, da kažemo, strategiju zla koja dolazi sa druge strane ili iz tebe, da opet imaš tu bezazlenost da krotiš, da pripitomiš ili da se ne poistovetiš sa takvim čovekom i njegovim karakteristikama. E sad, prefriganost je po meni, to ja pravim sa neku distinkciju, ipak ovako nekako izraženija problematika od jednog lukavog čoveka. Nekako ga doživljam kao međioničara, opsenara, demonski rečeno kao klevetnika. Zašto? Jer ne menjajući sebe, zadržava sebe u onom negativnom pogledu, a pritom se predstavlja kao pozitivan čovek. Ako on ili ona još poveruju u to, onda mogu da postanu veliki tirani zahtevajući od drugih bespogovornu poslušnost i odanost njihovim fikcijama. To je ono češanje uši o kojem priča, mislim, ja apostol. Dakle, rađa se jedna lančana reakcija. Zato je još bolnija pouka koja kaže vidljivi neprijatelj nije opasan jer se za takvog izdaje, ali nevidljivi neprijatelj u licu bliskog prijatelja je onaj kojeg ne možeš da predvidiš. Ja sad ne znam ko je autor ove misli, ali definitivno ima, da kažemo, svoje mesto. Veoma je opasna, dakle, psihologija onog čoveka koji laže ili koji, recimo, laž vidi kao istinu, jer nemajući kriterijum, on će sve preduzeti da realizuje određene želje i neće birati sredstva kojim će i drugi upropastiti povlačeći ih za sobom. To može biti, recimo, bezazleni problem u malom društvu do velikog problema u celoj državi. Ali pouzdano je da najveće odranjavanja zapravo kreću sa malim sitnim česticama. Postoji laž kao svesno razlikovanje laži od istine, ali postoji laž koja sebe više ne vidi kao laž, nego kao jednu istinu ili jedinu istinu. Dokle god smo svesni, dakle, ovog prvog, uvek ćemo imati mogućnost da se otreznimo od zablude, ali ako zakoračimo na onaj drugi put, sa njega je veoma upitno da li ćemo se ikada i vratiti. Bez liturgijskog Boga, Boga liturgije, sve istine i laži ovoga sveta se pokazuju kao obmane i samovare. Ipak, da li se to znači da svako ko se deklariše kao hrišćanin, koji odlazi u crkvu, da je sad, da kažemo, automatski zaštićen od zablude ili da je prestao sa time da laže i poštuje onu čuvenu Mojsijevu iz 10 Božjih zapovesti ne laži? Ja mislim da to nema garancije za takvu poziciju. Za kraj bih samo spomenuo, recimo, zanimljivo iskustvo vladike Nikolaja Velimirovića, kad je tako spasavao za vreme rata neke Jevreje, i pošto je poznao nemačke, govoreći sa nacistima, pošto je krio, da kažem, Jevreje u kočijama, on je, ajde da kažemo, slagao da ne nosi, jel, ne prevozi ni ništa što bi zaslužilo, da kažemo, nacističku proveru onog vremena. I s jedne strane možemo da kažemo, on je jeste prekršio, jel, tu Božju zapovest, ali s druge strane ispunio je drugu zapovest, a to je ljubi bližnjeg svog. Dakle, kada govorimo na temelju laži, nisu baš stvari crno-belo nijansirane i moramo da pazimo da razlikujemo, recimo, i ove ljudi koji po svaku cenu zagovaraju taj apsolutizam direktnog ospoljavanja govora licem u lice, istine, po znacima navoda, istine u svaku cenu, da li tu ima nekog fanatizma i da li na taj način može da se žrtvuje bližnje.
Dakle, to je ovako nešto što nam ostavlja prostor za razmišljanje. Za blog Upodobljavanje, Nikola Đolović. Hvala vam na pažnji.